Da li vas možda film Tesna koža asocira na praznike? Ili je to možda ostvarenje Hajde da se volimo? Bez obzira na to koji preferirate, u oba ćete videti lepu Brenu. A filmove jedva čekam, znači ja sam sebi kupila specijalan party kostim, to je jedna fantastična pidžama, jedne onako pufnaste dole debele čarape, jedan bade mantil i stavit ću one rogiće na glavu i sigurno ću da uzmem neki dobar šampanjac i da proslavim, jer sve čemu ne date poentu, mora da vam se otvori dobra karma u svemu tome. Dakle, postoji poseban styling za gledanje filmova u kućnoj atmosferi. A kada već govorimo o odevnim komadima, nekad je pevačica imala probleme sa kupovinom garderobe. Ja nisam small size. Ja sam oduvek bila žena koja sam imala šira ramena nego što sam imala, kukove. Meni su morali da šiju stvari, da, jer ja ni u šta klasično nisam bila po jusu. Znači nisam mogla konvencijski broj, neki normalan, jednostavno da uđem, a niko neće nešto da vam prodaje raspored, kao nisi ti po jusu. Zbog toga smo napravili čarape i dali smo legitimitet ženama koje su punačke, jer one nose jednu dobru energiju i mi imamo te čarape koje su od broja 5 do broja 9. Svi imaju prava da prate trendove. I ne treba nikoga osuđivati, jer mi sa 60 ne možemo da imamo 20 i mi sa 80 i 90 kilograma i više, možda mi želimo da imamo 80 i 90 kilograma, možda je nama lepo tako. Sada je u posebnom životnom razdoblju. Svesna je svog uspeha, ali što je najvažnije, svesna je sebe. Što čovek stariji, što ima više iskustva, kada radite toliko godina, prosto imate vremena da sada procesuiraš sve ono što ti se dešavalo u životu. Jer kad sam bila veoma mlada i kada smo radili dva koncerta dnevno, film se snima po 45 dana bez pauze, ti samo radiš, ti u stvari ni ne znaš šta se jednostavno dešava kod tebe. Lepa Brena je danas brend, ali iza šljokice i glamura krije se žena koja je konstantno na meti kritika. Sigurno za neke greške koje sam pravila, naravno to se svima dešava, koji bi i dan danas, znači sigurno trebala da napravim kada bi počinjala, samo što nikad više ne bi radila ovaj posao stvarno, niti bi bila žensko, znači ja bi birala da budem prosto jedan uspešan muškarac, možda ne toliko javna ličnost, zato što muškarci ne moraju da odvajaju ono vreme porođaj, pa prilagođavanje bebi, pa one postporođajne depresije, pa debela si, nisi debela si, kako da doteraš svoju liniju, da ovaj ceo svetski marketing bude zadovoljan. Znaš, jer ti faktički trebaš da zadovoljiš ceo svet sa, ne znam, sa njihovim kriterijumima. Iza jake žene stoji porodica puna podrške i razumevanja. Mislim da sam se ja rodila sa ciljem da ljude činim srećnim, da ih činim veselim i mislim da sam u toj misiji uspela, da imam predivnu porodicu koja se nije zanela ni sa čim i gde su čak i moja deca svesna toga da niko ne može se kititi tuđim perjem i da oni moraju sami da prođu kroz svoj proces nečega stvaranja da bi ih ljudi cenili, poštovali kao njih. Imam vremena da se posvetim svojoj publici, imam vremena da se posvetim svom nekom preduzetničkoj, nekoj mojoj želji u kojoj su mi saista, jel ti plačeš ili ili mene hoćeš teraš da i ja zaplačem. Bez brige, sve je u redu. Samo ti plači, ne veze, ja ću snijem. I za kraj, srećna nova godina.